Očekivano, Luna Đogani nije bila kod kuće za badnje veče. Na veliko iznenađenje mnogih, Božić je dočekala sa rijaliti porodicom. Nju su gostili Savo Perović i njegova majka Suzana Perović Blondi. Luna i Savo uspeli su u zadruzi da izgrade veoma jako prijateljstvo, a pevačicu u usponu očito je i njegova majka lepo prihvatila. Niko nije skidao osmeh sa lica za bogatom trpezom. U nastavku možete pogledati tu fotografiju, a mnogi se pitaju gde u tom trenutku bila njena majka Anabela. Zbog čega nije proslavila ovako sretan praznik sa svojom ćerkom i ćerkama, ostaje da se vidi, a vi ako želite prokomentarišete ovu situaciju. Dakle, zbog čega Anabela nije bila sa svojom ćerkom?